Poznati domaći ekonomista profesor dr. Slobodan Komazec je pre skoro godinu i po dana upozoravao da je priča oko dobijanja statusa kandidata za članstvo u Evropsku uniju u domaćoj javnosti, kako je rekao, prenaduvana. Naši političari trebalo bi otvoreno da kažu da su pristupni fondovi Evropske unije prazni zbog mera štednje koje se sprovode u zemljama Unije, naglašava u izjavi za naš program profesor Komazec i dodaje. Ta duboka kriza koja se samo čini složenijom, dubljom, kompleksnijom, koja praktički vodi do, na neki način, pucanja do raspada Evropske unije, eurozone pre svega, to ne može biti cilj ove države i ove nacije kada se u tim savezu, dakle tih država Zapadne Evrope, javljaju destruktivni procesi gde svaka država već počinje svoje interese zastupa i ja očekujem da jednostavno budućnost Evropske unije ne postoji. Ja sam čak knjigu jednu objavio, ekonomija straha i neizvesnosti, upravo se tako zove, kriza Evropske unije, eurozone. Prema tome, ništa se nije promenilo, nego se stvar pogoršalo. A što se tiče onih obećanja da ćemo dobiti predpristupne fondove, ostalo, verujte mi, od toga nema ništa. Evropska unija jedva na neki način je uspjela da usvoji budžet 2013-2014. 2020. godina, gde je došlo do čak sniženja. Nikakva sredstva nisu predviđena da bi se iz tih budžetskih sredstava proširenje finansira neki način. Prema tome, nemojmo zavaravati naciju, nemojmo zavaravati ljude. U toj svojoj studiji sam pokazao da 11 bilo bi razloga za pristupanje, to s pozitivne strane, ali 24 postoje negativne. Znači, više nego dvostruko ima negativnih i Srbija, ukoliko bi ušla da nas sutra prime u Evropsku uniju, mi bismo došli u četvrti krug pakla. To je praktički jedan kolonijalni status gde bismo od ovih razvijenih zemalja praktički sve svoje resurse, sva sredstva koja imamo, praktički imali na raspolaganju zapadnim razvijenim zemljama. Dakle, to je sistem eksploatacije. Profesor Komazec je naglasio i da smo kao zemlja prezaduženi, jer je rasprodato sve što je bilo dobro. Doktora Komazeca smo pitali da li će neko morati da odgovara zbog nakaradne privatizacije koja je u pojedinim slučajevima predstavljala i svojevrsnu pljačku. On je, da podsjetimo, u dva navrata aktuelnim garniturama na vlasti u protekle dve i po decenije nudio prihvatljive koncepte razvoja koji, međutim, nikada nisu primenjeni. To je koncept zaista pljačkaške privatizacije. To je rasprodaja imovine, to je izbacivanje pravih vlasnika. Radnici su pravi vlasnici preduzeća. Oni su stvarali ta preduzeća tih 50 godina. Obnovili su kapital, tehnologiju, jedno pet puta gledao sam. I sad je neko došao ovim konceptom privatizacije da proglasi to ničijom, dakle društvenom i državnim, ovim što nije tačno, to je grupno, i, dakle grupna imovina kolektiva. E sad taj kolektiv je, dakle, prodajom tog kapitala, izbačen na ulicu, nikakve sindikalne zaštite, nikakve socijalne zaštite i praktički najveći deo ljudi koji su radili u tim preduzećima ostaju na ulici. Ja mogu samo da vam kažem da je od ovih 10 godina 555.000 ljudi ostalo bez posla, dakle u privrednom sektoru. A ukupno, pošto se u javnom sektoru nešto povećavalo, negde oko 450.000 je porast nezaposlenih. Pa možete znati kad svaki drugi u ovoj zemlji radi, uz ove ogroman broj penzionera i tako dalje. Dakle, ta naša socijalna slika, nezaposlenost, odnos nezaposlenih, zatim penzionera i ovi koji rade, koji doprinose nešto, mogu reći da je katastrofalan. Uvukli su nas u duboku krizu i moraju da odgovaraju i za pljačkašku privatizaciju. Ja zagovaram da se preduzeća vrate kolektivima, da im se vrate, da se novi menadžment uvede, da im se povoljnim kreditima vrati kapital i da jednostavno počnemo da oživljavamo privredu i proizvodnju. Ovi to ne znaju, koncept nemaju i ja se bojim, ja tu imam tamo jednu knjigu koju sam pripremio i objavio, zove se Slom dolazi. Pod naslov je U vrtlogu finansijske ekonomske krize. I sve što je tamo napisano pre dve godine, sve se ostvarilo. Doktor Slobodan Komazec smatra da se kriza u našoj zemlji neće smirivati, već će se ona i dalje produbljivati zbog primenjenog koncepta privatizacije, kao i slepog držanja zakona neoliberalne ekonomije.